Ćao svima i dobrodošli u novi izazov. Hajde da počnemo, bit će jako zabavno. Šta to tako smrdi? Da to nije možda od mene? Valjda nije. Da vidimo. O ne, smrdljive čarape. Ozbiljno? Ne. Odvratno. Devojke, uzmite kartice. O ne, ja neću da ih ližem. Da jedem čarape. Ozbiljno? Dobro, blago meni. Ovo je odvratno. Ne, ne, ne. Ja neću. Nema šanse. Zašto? Zašto me terate? Jao, kakav užasan zadatak. A mogu li prvo da je operem? Ili? Kako prljava. De, sad ću povratiti. Treba mi kesa hitno. Izvinite, devojke. Nisam mogla da se svi držim. Julie, hajde sada ti. Fuj, odvratno. O, znate? Enid je u pravu. Da mi ne bude neprijatno da jedem ovu smrdljivu čarapu, treba je samo oprati. To je super ideja. Sipat ću prašak u korpicu, staviti čarapu unutra, a zatim uključiti veš mašinu. Eto, ostalo samo sačekati. Da, ja sam genije. Eto. Ovako je mnogo bolje. Miriše na svežinu. Sad ću još ispeglati ovu čarapu. Da. Još malo. Gotovo. Sad sam spremna da probam to. A? Kako zabavno. Je li neko video možda moju čarapu, gospodo? Evo je. Hvala što si je oprala, devojčice. Sad ću je obući. Odlično. Ćao, devojke. Oj, kakav užas. Hajde zajedno da skinemo poklopac. Dobro. Wow, kakva lepa torta, super. Hej, stani. Prvo moramo uzeti kartice. Ništa. O ne, baš mi je žao. Obožavam da ližem torte. A ja ću da jedem. To je super. Dajte mi bržavu tortu. Baš je ukusna. O, da. Ova torta će biti moja. Uhvatila sam. Nema šanse, Enid. Igraj po pravilima. Ups, nadam se da se nije udarila. Ali više sigurno neće krasti tortu. A Wednesday, hajde sad ti. Torta naravno nije crna. Ali meni se sviđa. Bila si u pravu. To je ukusno. Imam ideju. Ruke gore. Ovo je pljačka. Torta će biti moja. Da. Konačno se mogu nasladiti. Enid. Vreme je da kaznimo tog lopova. Zašto ste to uradili, Bože? Ali torta je svakako ukusna. Super. Papir, kamen, makaze. Ja sam pobedila. Devojke, hajde da vidimo šta je tamo. To su nudle. Ja ću da ih jedem. A ja ću da ližem. Eto, ja neću ništa. Šta je to? Dakle, da vidimo. O ne, to nisu nudle. To su larve, fuj. Smirite se. Kako ipak dobro što ne radim ništa. Drži se, Julie. Tebi se nije posrećilo? Da, upravu si. Ajoj, jadna ja. Ne možete da zamislite kako se plašim da jedem to. Užas, užas, užas. Ne mogu da verujem da sam uradila to. Fuj. Hoćeš oprati zube? O, da. Hvala puno. O, kako prija. Super. Sad se osjećam mnogo bolje. Eto, završila sam. Wednesday, prijatno. Mirno, imam plan. Dakle, treba dodati vatre. Tada neće biti tako odvratno ih jesti. O, da. Tako je mnogo bolje. Vreme je da probam.
Uzet ću šta biće. Ne mogu da kažem da je to ukusno, ali može da se jede. Da. Uj, nama je čak gadno i da gledamo to. Hoćete da probate? Ne, sklonite od nas! Da vidimo. Šta? Prazna žvaka? Ne razumem. Jao, izgleda da je ovu žvaku već neko jeo. Hajde da uzmemo kartice, izvolite. Da vidimo, da ližem. O, da, dobro je. Ne, samo ne to. Dobro, Wednesday, ti si prva, hajde. Možeš da ližeš žvaku koliko god hoćeš, a ja ne žurim, ne brini. Devojke, pomozite mi da je odlepim. Hajde. To nije lako. Užas. Ma ova žvaka nas sigurno zavitlava. Da. I šta da radimo? O, devojke, imam ideju. U rancu imam mnogo korisnih stvari za svaki slučaj. Sad ću da vam pokažem. Gledajte. Pokušat ću sa ovim da otkinem žvaku. Hajde. Oho, bravo, Julie. Svaka čast. Gotovo. Izvoli, Wednesday. Baš ti hvala. O ne. Zar ću stvarno morati da pojedem to? Odvratno. O ne, Wednesday, šta si uradila? Kako smešno. Julie! Odvratno. A to je stvarno bilo smešno. Eci, peci, pec, ti si mali zec. Ja otvaram. O, to su žele oči. O, super! Da vidimo kartice. Da li me zavitlavate? Da, blago meni, ja ću da ližem. A ja da jedem. Mogu li ja da počnem? Hvala. Ovo žele oko je divno. O, baš mi se sviđa. O, a ovo je još bolje. Smislila sam, treba da poližem svakako. Mislim da preteruješ. Dosta. Super. Dovoljno, prestani. Ne, nisam još završila. Vrati mi. What's the matter with you? Wednesday, baš si smešna. Baš me briga. To je mnogo ukusno. O, da. Šta vam treba? Posluži se, Julie. Ovdje će biti dovoljno za sve nas. U pomoć. Hoćeš da otvoriš? A ti? Ja da. Dakle, da vidimo. O, žele u flaši. Super, juhu. Da vidimo. Wednesday nema ništa, a ja ću da jedem to. Yes! A ja da ližem. Imali smo sreće, super. Hoćete već početi da jedete? Naravno, vrlo rado. O, kako to lepo izgleda. A ukus je još bolji. Hej, daj to vamo na mene red. Ali nisam još završila. Baš si bezobrazna. Oho, pogledajte. Jezik mi je postao šareni. Oho, nevjerovatno. Hoću i ja takav. Bila si u pravu, Enid. To je mnogo ukusno. O, šta se dešava? Devojke? Pogledajte kako sam lepa. Cool. Oh my god. Jao, izgledate glupo. Hajde da častimo Wednesday da se ona ne ljuti na nas. Wednesday, otvori usta. Ej, šta to radite? Ne želim da jedem to. Kakav užas. Baci kocku. Kakav užas. Šta mi je? O ne, gde je moja crna kosa? Ma daj, lepo ti stoji.